Šta je bilo, Twilight? No, pregledala sam svaku knjigu u Ponyvillu, Spike, i nigde se ne pominje tajanstveni kovčeg koji potiče od drveta harmonije. Kao ni ključevi koji ga otključavaju. Ali nešto mi govori da je veoma važno da ga otvorimo. Nadam se da princeza Celestije ima neku ideju. Ako u Canterlotskoj biblioteci nečega nema, gde više da tražim? Moja najdraža Twilight. Iako bi bilo savršeno divno imati te ponovo u Canterlotu, na pameti mi je nešto mnogo bliže Ponyvillu. Kao što znaš, onaj stari dvorac koji sam nekada delila sa princezom Lunom uglavnom leži u ruševinama duboko u večitoj šumi. Ali ako pažljivo pogledaš, možda ćeš naći knjigu koja bi mogla da ti pomogne u istraživanju, koja leži negde u ostacima dvorske biblioteke. Pogledaj se ove stare knjige. Pravi su zlatni rudnik zdanja. Ne mogu da verujem. Twilight, spremna za povratak kući? Da li se šališ? Ovo mesto je savršeno. Ukleti dvorac. Neću da se pomerim. Pomeri se ti. Nema šanse da se pomerim. Ovo je najodvažniji izazov kojim je jedan poni odvažno izazvao drugog ponija. Ha? Uzbudljivo je! Šta to one rade? Rainbow Dash i Applejack se takmiče za titulu najhrabrijeg ponija. Ovo je završni ispit. Pčelinje zurenje. Pobeđuje poni koji poslednji trepne. Trebaju mi nazad moje pčele. Ali onda nikada nećemo saznati ko je najhrabriji poni. Žao mi je zbog toga. Šta ćemo sada radimo? Ne brinite, dame. Ceo dan vodim računa o rezultatima. Pomerim decimalu, prenesem 2 i... Čestitam, izjednačene ste! Izjednačene? To je nemoguće u takmičenju za najhrabrijeg ponija. Ne znam, brojke ne lažu. Volela bih da ostanem i pratim rezultat, ali pomažem u isprobavanju novog školskog zvona. Zvonit ću njime cele nedelje. I ne moram da čekam na red za to jer se niko drugi nije javio. Dobro, nema problema. Morat ćemo da smislimo novi najodvažniji izazov. Tako je. Mislim da imam ideju šta ćemo da radimo. Rarity, zar ne misliš da je malo kasno za šetanje kroz šumu? Ipak je sezona zvezdanih paukova. Mada sam sigurna da imaš veoma dobar razlog za to. Samo najvažniji razlog koji sam imala u cijelom svom životu. O, pa onda ću rado da pomognem. A razlog je? Čula sam glasine da je dvorac Dve sestre ispunjen najdivnijim starinskim tapiserijama u cijeloj istoriji ponija. Boli me kada pomislim kako ta veličanstvena dela trule u tim ruševinama. Potpuno neodgovorno. Shvatam. Treba mi tvoja pomoć u prenošenju jedne ili dve tapiserije do butika gde mogu da ih obnovim. Možda ću čak da iskoristim te šablone kao inspiraciju za novu kolekciju. To stvarno zvuči veoma važno. Da, da nije najvažnija stvar u mom celom životu, ali retro-dnevni klasični stil će biti hit sledeće sezone, pa to ne bi trebalo poceniti. Apči! Da li si sigurna da su ti potrebne te tapiserije? Pa naravno! Mada, moram da priznam, ove ruševine su strašne. Pogledaj samo svu tu prljavštinu. Anđele,